Danas je postao vođa, novi vođa, Uroš od Pančeva. I evo ga, dodela budžeta, on u isti koš trpa Krčevendu i Žanu, analizira obe i kaže da su to dva najveća prevaranta u zadruzi. Zašto govorimo o ovome i dajemo njegovu analizu? Zato što ćemo da pokažemo šta se kasnije tokom dodele budžeta, odnosno podele budžeta, desilo što govori u prilog ovome što Uroš govori i što priča. U stvari, hajde da pogledamo. Šta je rekao za Krčevendu i za Žanu? Stavljam tako da ne mogu pojedinačno, ko što paralelno ovde stavljam u grupu, tako vas stavljam ovde u istu grupu. Negde smo Žanu na početku napali kako je folirant, kako je spuštala loptu sa Milenom, kako vi ste, čoveče Boži, vi ste se našle, znači vas dve ste ono, ja sam vam rekao onaj dan, vi ćete sedeti na korzovu, piti veliku s mlekom i komentarisati svaku osobu koja prođe, kako je degenerik, ono, dignete malo noge na stolicu, grickate slančicu, vređate, ogovarate, Milena, najfolirantskije reality učešće koje sam video. Nije mi jasno da neko sa tvojim tim životnim iskustvom, kako se ti predstavljaš, a ja ti na tome verujem, dođeš ovde, druže, ne da nemaš stava, znači, na početku kad sam ušao si imalo 90% kuće, kredibilitet neki, sad je to palo već na, da kažem, 30-40%, ako i toliko, pošto mislim da od tih 30-40%, 15% ne želi da ulazi u konflikt s tom. E, ovo zahteva posebnu analizu i poseban klip. Zato što ovo što je njoj rekao Uroš od Pančeva je isto Mileni rekao pre nekoliko dana, ko nego Đedović, kada je bilo ribanje, i to kakvo ribanje pred kamerama. Ali da li Uroš greši kada više kritikuje Krčevendu, a manje Žanu, jer Žana je ovde, ona je prošla ovde kroz iglene uši, što se njegove kritike tiče. Obratite pažnju na Žanu i na Milenu. Dakle, Milena radi to što radi i treba je kritikovati. Ali Milena zauzima jedan stav prema svakom sagovorniku, evo ovakav, kao što sad gleda Uroša. Skinula je cvikere, gleda u Uroša i napravila je, namrgodila se, napravila je facu, ona njemu ne suprotstavlja se, ali je napravila jednu facu koja nije faca prevaranta. Ona ga sa pažnjom sluša. Na kraju će ona da se posprda sa njim, da počne da priča u onako uličarski, dve te rečenice će da spoji i to je sve. A Žana je pokazala ovde šta znači biti, odnosno kako se ponaša pravi folirant, prevarant i zabušant. Kako je Uroš krenuo, to Milena nije radila. Milena, dakle, ima jedan stav drkađije i tako se odnosi prema ljudima. Ona psuje i ona je naučena, ona je to naučila, da kroz život ide psovkama i jednim arogantnim stavom, da se ponaša kao neki muškarac, muškarača, i da tako krči put. Ovde je Žana pokazala kako ona krči put. Sve ono što je rekao Uroš na njen račun, ona je primila kroz neku sprdnju i smeh. Ali ne zato što je smešno, nego zato što ona tako ide kroz život. Dakle, Žana radi, to je Žana pokazala jednom prilikom kada je jednog od zadrugara udarila s leđa. E tako Žana radi. Dakle, kada je neko uvredi ili kada se neko konfrontira sa njom, u
tom odnosu ona se smejulji, ne zbog botoksa, zbog koga ne može da napravi pravi, iskren osmeh. Nije zbog toga, nego to je, dakle, taj stav prema ljudima. Da se kroz jedan usiljeni osmeh i klimanjem glave, bez ikakvih grubih reči na početku, borbe, na početku rata sa nekim, na početku sukoba sa nekim, na početku razgovora gde nije sve po volji sa nekim, tako je radila i sa Marinkovićima. Nije ona odmah počela da reži na njih. Dakle, to se prvo onako usiljeno klima glavom, a u sebi, dakle, žena misli sve najgore. Dakle, suprotno ponašanje od Milene. I onda, verovatno, svom protivniku zabije udarac, kao što je radila i u zadruzi, s leđa. Da si tako prevrtljiva, tako se foliraš, slušam te samo šta pričaš, slušam te zaneli šta izgovaraš, kako njoj neko govori da je kurvetina, tebi druže nominacije, da završna reč 45 minuta nju vređaš da je kurvetina i onda govoriš da neko govori da je kurvetina. Sve izvrćeš, učeće ti se svodi na vređanje, svodi ti se na pretnje, svodi ti se na mafijanje. Ja se sećam u mesec dana prvi kad sam bio ovde, kada su ti jednom digli, kad si pričala sat i po vremena, pa ti Milan rekao da nisi poentirala, pa si ti onako snažno, sutra dan ustali rekla, e sad ću da poentiram, za mene ti nikad nisi poentirala, pričaš u prazno, vrtiš li vrtiš, ništa ne kažeš, spuštaš ovde lopte, okrećeš se, ideš sa strane na stranu, videli smo sa svima s kojima si bila dobra, nisi dobra, sa svima s kojima nisi bila dobra, si dobra. I Milena nije umela njemu da odgovori kako Milena ne ume da odgovori, nego ima praksu i ima običaj da odgovara. Dakle, i Žanu i Milenu pogodio je u sridu svojim komentarima. Pravo u centar. Ali su one različito reagovale. Videli ste kako reaguje Milena. Evo sad mu odgovara nemuštim jezikom. Od pojedinih ljudi ovde, ti si bila jedna od ljudi čije sam snimke pregledao, i sad će se nam je devojka tad rekla, evo te vidi ovu, ali roka. Ja sam rekao, roka, evo te, roka, šalu prazno, druže. Čurci. Čurci, suvi. Žana. Da se je završeno? Da. Znači, brate Karle, znači ja ću ovom prilikom da ti se zahvalim, ono, znaš, nadam se da te neće upucati sa džale. Podela budžeta. Pa ako me upuca, znači da su to tvoji. Mafijaši, ono, tvoji mafijaši. Eto, vidite. Brate, sine, levo, desno, drž, ne daj, pucamo, bum, bum, gotovo. I to je to. To je Milena. A pogledajte Žanu. Ona je se već sad zalaufala. Dakle, slušala je njega šta priča o Mileni i on je pogrešio što je prvo pričao i dao svoje viđenje Milene. Trebao je da krene sa Žanom. Žana se odma prestrojila. I sad zna, čeka njegov komentar i o njoj, na njen račun, i kako prima to. E, ovo je prava uličarska škola. Gledajte kako prima to kroz veštački izveštačeni smeh. Zašto? Zato što je on analizirao do koske. I ona odlično zna da je ovo najbolji način da ga ovako amortizuje. Sve ono što je rekao njoj. Žana. Najgluplja žena koju sam vidio u kući.
Znači, od prvog dana kad smo ušli, slušamo ti izlaganja po 45 minuta, 300 rečenice, vrtiš. Ženo Božija, ko je tebe ovde doveo da budeš komentator? Čuo sam prve godine da su ti izbacili za dva meseca, druge godine ulazila si u lažne veze i nudila lažne veze da bi opstala ovde, a treće došla ovde kao komentator da uzimaš tri obroka da bi ih delila ovim degenericima da bi te branili ovde. Imam i užine. Sačuvaj me, Bože, kakav blam. Pa ti si samo trebala da sediš i budeš lepa. Samo si trebala sediš da budeš lepa, reč da ne progovaraš. Ovo, znači, ko je tebe ovde stavio za nekog komentatora? Mislim, niko. I žena odlično zna da je on u pravu. I da je ona nikakav komentator. I da se udenula u zadrugu na iglene uši. Kroz iglene uši, pardon. Pazite, ovo je žena za koju je Marinković rekao da je dolazila kao podrška Miliju u realitiju Parovi. Ukoliko ukucate reč Mili i realiti Parovi, vidjet ćete kakve, zašto je sve optužen pred kamerama u tom realitiju Parove. To je tekst tema za sebe. I kolika je sramota i bruka bilo da jedna žena koja kaže za sebe da je majka, da podržava žene, dolazi da podržava takvu osobu za koju Marinković kaže da je on uopšte ne poznaje. I zato se žena smeje. Zato što je Uroš rekao istinu. I vidite kako je ublažila i amortizovala sve ono što je rekao. Da je bila ozbiljna kao Kačavenda, da ga je onako narogušeno pogledala, on bi tek tad pričao o njoj. Dakle, ovo je prava ulična škola. I kad kaže da su njih dve u istom rangu, greši. I da je ona glupa, greši. A da je nikakav komentator, komentator ne nula, nego ispod nule, upravo je. Ko je tebe ovde stavio za nekog komentatora? Mislim, niko. Niko. To si se ti sama stavila. Ali eto, za 3-4 godine možda poš neku rečenicu naučiš da kažeš ovde stvarno si blam, svako tvoje izlaganje, to će svi da se slože sad. Siguran sam da će svi složi. Svako tvoje navođenje, svako tvoje blam, druže. Ovde kada je rekao da će možda naučiti još pokoju rečenicu ukoliko nastavi svoj boravak u realitiju, to je zaista nije bilo milo. I nije tu baš mogla da se smeje onako, što bi rekli, na zor. Znate što znači na zor? Na silu. Stvarno si blam. Svako tvoje izlaganje, to će svi da se slože sad. Siguran sam da će svi složiti. Svako tvoje navođenje, svako tvoje blam, druže, blamova. Znači... E, vidite ovde kako se Kačavenda prestrojila. I kako je odmah počela da imitira Žanu. Dakle, pogledajte klip na početku, gde god hoćete, ovde ili na njihovom kanalu. Vidjet ćete Kačavendu koja, kako se ponaša prema njemu, kako ga gleda, kako je hladna i kako ga ozbiljno posmatra i odjedan put kada gleda i kad vidi kako se neko pored nje, konkretno Žana, ponaša, ona menja ploču. I ovaj detalj je interesantan i pokazuje i ukazuje koliko je Uroš u pravu kada je ispričao koliko je prevrtljiva. Prevrtljiva, ali nije rekao i povodljiva. Ona ovde pokazuje koliko je povodljiva. Ne uči ona brzo. Da je naučila nešto u realitiju, znala bi odmah da se ponaša ovako kao Žana. I kada neko nešto priča o njoj, da prihvata to kroz osmeh. Mora se priznati da je Žana zaista ublažila Uroševo izlaganje ovakvim svojim ponašanjem. A ovo što sada vidite je Kačavenda koja pokazuje koliko je povodljiva. Me ovde stavio za nekog komentatora, mislim, niko. To si se ti sama stavila.
Ali eto, za 3-4 godine možda poš neku rečenicu naučiš da kažeš ovde stvarno si blam, svako tvoje izlaganje, to će svi da se slože sad, siguran sam da će svi složiti, svako tvoje navođenje, svako tvoje blam, druže, blamova, znači, ej, smešno mi je, majke mi da ste komentariš. Da, hoćeš ladnu ili da presečem. Ne bi dao ni da mi vodu sviđa. Tata, imaš nešto? I vidite sada Kačavendu koja se skroz promenila. Ona se sad više smeje i više joj je smešno sve ovo što Uroš priča, nego... Žani. Dakle, Kačavenda iz krajnosti u krajnost. Šipa iz krajnosti u krajnost. Kao bela loptica na bilijarskom stolu. Kada leti iz jednog ugla, iz jednog ćoška u drugi. I pogledajte koliko je ovo izveštačeno. Prijateljstva, druže, nema, vidi, ti si ovde, druže. Gasit ću ja tebe, bro. Ovo s matorom, ja znam da matora ne laže. Ja znam da matora ne laže. Matora je sve samo lažao, nije. Ti ne znaš ni kome daje, ni kome bolje. Ti si. Ti kad ustaneš pre podne, pitaš kad peđe noćne emisije. Majko sveta, plastificirane kačkavaljke, šta sam ja došao slušati? Ništa. Evo vidite kako ga je amortizovala Žana, kako preteruje i kako se dodvorava Kačavenda, ne zna kud udara. Žana ne može tri složene da izveze. I Uroš komentariše da je ona plastičarka. Ne, Uroše. Radi se o reciklaži. O tome se radi. Jedno je plastika, a drugo je reciklaža. Da se zahvalim na ovoj fantastičnoj podeli budžeta i da kažem da ja odustajem, neću se takmičiti sa tobom. I mora se priznati da je zaista odigrala ovu ulogu maestralno. Zahvalila se na podeli budžeta, naravno cinično, i objasnila mu da ne želi da se takmiči sa njim. Dakle, Žana je u ovoj podeli budžeta, Milena je pokazala kakva je, u stvari tek će sada pokaže, sad sledi ono nastavak. Žana je ovde pokazala šta je ulična škola i koja je u odnosu na Milenu, koja je koja klasa. I naravno, zapušila je odmah na startu Uroševo izlaganje, odnosno zbrkala mu je misli, pa nije sve ni objasnio kako treba i šta treba. Dakle, bravo Žana što se toga tiče. A onda je Uroš rekao da podela budžeta staje. Zašto? Zato što je neko ukrao veliki budžet. I sad slušajte šta Uroš kaže, ko je ukrao, odnosno slušajte druge aktere kada govore ko je dao ideju da se ukrade budžet. Nije gotova podela dok sam pričao Anđelu Janiti, je neko ukrao veliki jeste, budžet. Jeste, kako da ne. Dok se ne vrati veliki budžet. Naravno, dok se ne vrati veliki budžet, nema ja šta da rešavam, neko će ostati bez budžeta. Neko će ostati bez budžeta. Ej, te mi stvarno su dignule, tako da se dignu. Evo, dobio sam informaciju da je bebica uzao budžet dok ne... Bebica će. Dok ne vratiš budžet. Bebica će dobiti budžet. Tako da ne. Jeste, bebica je rekao nekom odavde da... Dok se ne vrati budžet. Ne, odmah mi je rečeno, samo sad nisam znao do sad ko je. Jeste, bebica je rekao nekom na početku stola, nisam vidio kome. Kad deliš Anđelu, ja niti da se pomerio odavde nisam. Dakle, bebica je dao predlog nekome ko sedi pored Uroša od Pančeva, gde je bio kofer sa novcem, da
ukrade veliki budžet. Bebica kaže, nisam ja, ja sam ovde sedao. Dakle, Bebica je predložio. Ko je ukrao veliki budžet? Na kraju su saznali da je veliki budžet ukrala Kačavenda. I zato smo povezali ovu podelu budžeta i ono što je Uroš rekao o njoj sa ovim događajem koji usledio. Zamislite kako niske grane je pala Kačavenda, da ona na jedan mig za drugara koji se zove Bebica poslušno trči i krade, dakle ovo je krađa u zadruzi, tuđi budžet iz zajedničke kase. Dakle, nije ukrala, dakle prvo je to krađa, drugo, nije to uradila na nagovor Đedovića ili Miće, pa da kaže neko, eto, dao je mig Đedović ili neko ko je tu blizak sa produkcijom, ili na nagovor nekog drugog zadrugara, ili nije čak ni osmislila to sama, što je najgore, da je to njena ideja, neko je odma podanički, poslušno, isto kao što se smela ovako sa Žanom, uradila to na predlog Bebice.